ću vam ja... Čuje, samo sekund, ja se izvinjam još jednom. Gledam u kameru ili ne? Ćao, ja sam Vukašin Ivanović, danas ćemo ja Golub da igram igru od A do Š. Arsenal. Bayern. Valencija. Deportivo. Ajde ti G. A do B, G. G. Da. G ide, daj vam. Šta me jem? Ti, on, moj ime još, kao znam da ide G. Deportivo. Genova. Elče. Žalgiris. Zemun. Inter. Vesto. Juventus. Kopenhagen. Liverpool. Ljubljana, da. A to je grad, ne postoji grad. Ne postoji klub. Ne postoji neka je Ljubljana, Ljubljana grad. Neka je Ljubljana. Olimpija Ljubljana. Da, Olimpija Ljubljana. Ne da kažem kao samo grad. Dalje, ne znam. Madrid. Ovo ne mogu. Madrid? Ne mogu, ne mogu. Daj, baci se. Da nas na Real Madrid, da nas. Baci. Daj, daj, baci. Milan, Milan. A ne mogu, mogu Milan. Pa možeš, Milan postoji. Ali to je klub, to je isto grad. Pa dobro, ali Milan, znate, ti kad kažeš Ljubljana, sigurno... Milan. Napredak. Ne znam. Olimpija. Panathinaikos. Real Madrid. City. Tottenham. Če? Čitadela. Udinese. Fiorentina. Hapoel. Crvena zvezda, on niste ni vidite, ono. Ne znam. Šta si ti znao? A kolo kada vam? Da. Ajde. Au, tera, šta više. A meni je to zvezda, ne crvena zvezda. A dobro, znači svi... Može. Ali svakako sramno. Može. Crvena zvezda. Chelsea. Ne, ne su. Š. Šerif. Tako je. Šta drugo?